Što je septembarski Euro Pride bliži, podeljenost u Srbiji je sve veća. Ovogodišnja parada ponosa u Beogradu razlikovaće se od prethodnih i po masovnosti i po dužini trajanja. Očekuje se više hiljada učesnika iz cele Evrope koji će nedelju dana učestvovati u nizu programa. Da li je ovaj događaj promocija tolerancije ili atak na tradicionalne vrednosti? O tome govori Milan Nikolić, novinar, dugogodišnji urednik i analitičar i potpredsednik Dveri, narodni poslanik Ivan Kostić. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li je Euro Pride u septembru treba da se održi? Vi glasajte, mi ćemo na kraju vaše glasove pročitati. Pa evo, pitanje za obojicu, neka na samom početku bude, da li je Euro Pride praznik tolerancije ili atak na tradiciju? Hoćete li vi, gospodine Nikolić? Da pozdravim vas i sve vaše gledalce. Kostiću prvo. Hvala na pozivu. Nažalost, ova manifestacija nije nikakva parada, ponosa, nije nikakva praznik tolerancije, zato što su zbog ove parade već se digle velike podele u društvu. Mi smo videli ovih dana da mnogi organizacije, da se crkva izjasnila po pitanju Euro Pride-a, tako da, nažalost, ova parada koja nema većinsku podršku naroda, da ima većinsku podršku naroda, ova vlast bi mogla da organizuje referendum, pa da mi čujemo kakav je stav naroda po pitanju Euro Pride-a. I mi sada imamo da taj Euro Pride krši zakone, krši Ustav, znači Ustav, član Ustava 46, sloboda mišljenja i izražavanja, koji omogućava da se ova parada odloži. Član Ustava 54, sloboda okupljanja, također zbog vređanja javnog morala, isto postoji mogućnost da se ova parada održi, zato što je ova parada u stvari jedna politička agenta Evropske unije koja nameće neke stvari srpskom narodu. Videli smo šta se dešava i po pitanju Kosova i Metohije. I mi smatramo, i to je naš apel Vlade Republike Srbije, da je sada pravi moment da se odreknemo te pogubne agende Evropske unije koje nam nameće neke totalitarne ideologije, da se gej parada održi. Zbog tradicionalnih porodičnih vrednosti srpskog naroda, zbog bezbednosti građana, zbog zdravstvene bezbednosti kada dođu ti svi učesnici, tako da smatramo da je to jedino rešenje otkazivanje gej parada. Hvala, gospodin Kostić. Gospodin Nikolić, odmah da čujemo i vašu repliku. Na što tačno mislite kad kažete zdravstvena bezbednost? Pa, po najnovijim istraživanjima američkih lekara, 95% majmunskih boginja pripadnicima homoseksualnog lobija. Imate izveštaj i možete pročitati o tome. Vi imate pravo da mislite sve o tradiciji što inače mislite, ali govorite o zdravstvenim razlozima je jako opasno, zato što vas to uvodi u predvorje nečega što je jedan fašistički narativ. Da li je gej parada praznik tolerancije? Jeste. Da li je gej parada atak na tradicionalne vrednosti? Nije. U društvima, zdravim, sretnim društvima, tradicija i modernost žive jedna pored druge, niko ne ugrožava nikoga. Jednoobrazna društva, gde je samo jedan princip nametnut, vernici, tradicija ili samo modernost, samo savremenost, to su društva, mi to znamo iz istorije koje vode u predvorje, to je predvorje totalitarizma. Dozvolite različitostima da postoje. Znači, ni na koji način LGBT populacija ne atakuje na tradicionalne vrednosti. Naprotiv, tradicionalisti su instruisani od strane političkih partija. Ljudi nemaju dovoljno informacija, nisu dovoljno edukovani po tom pitanju. Uplašeni su. Reakcija na nešto što ne poznajemo, što nam je različito i drugačije, obično je strah. I onda oni zapravo nasedaju na tu vrstu narativa da je to opasno za njih i da ih to ugrožava, a ne ugrožava ih ni na koji način. Nikada nećete videti da policija štiti tradicionalistu, vernika, konzervativca od homoseksualca koji ga juri po ulici. Uvek ćete videti suprotno. I vređanje javnog morala, morao bih na to da se osvrnem, nemojte izvlačiti neke karnevalske fotografije koje zaista, bila je gej parada, evo, protekli godine, deceniju svake godine, nije bilo skaradnosti nikakvih na ulici, nemojte od toga praviti nešto što nije, nešto što je praznik vulgarnosti, a posebno nemojte to praviti u ovoj situaciji u našem društvu kada znamo koliko zapravo je kič kulture ima na sve strane i šunda. Gospodine Kostiću, šta vi kažete? Pa, hteo bih sebe da odgovorim da je meni žao kada pripadnici i ljudi koji promovišu Euro Pride, čim se ne slažu sa nečijim mišljenjem, dele neke etikete, kao što je sad gospodin rekao da je to neka fašistička ideologija. Ja mogu samo navesti da vi imate primer danas Mađarske,
koja je članica Evropske unije, koja je u proteklih dve godine promenila totalno svoje zakonodavstvo kada je u pitanju promocija homoseksualizma. O Rusiji, da ne govorim, o njihovim zakonima, nešto ću kasnije o tome reći. Tako da Srpski pokret Dveri smatra da jedino što je ispravno, a to je totalna zabrana promocije homoseksualizma maloletnim licima, zato što ovde vidimo da više nije u pitanju samo gej parada, nego evo sada i ovih nekoliko dana po pitanju Europride-a pripadnici tih netradicionalnih seksualnih orijentacija planiraju da obilaze bogosloviju u Sremskim Karlovcima, najavljuju da će obilaziti mnoge manastire i zato nije ni čudna reakcija crkve po pitanju Europride-a. Mi smatramo, i opet ponavljam, da se stvarno vređa javni moral. Evo, ovdje možemo čuti sloboda izražavanja. Može se zakonom ograničiti ako je u pitanju zaštita javnog zdravlja. Mi smatramo da je apsolutno to sada, pogotovo što je u pitanju i dolazi novi talas COVID-a i već sam naveo i te majmunske boginje. Mi uopšte smatramo da način na koji se sve ovo radi je jedno nametanje. Opet ponavljam, to je jedna agenda koja nam je stigla iz Evropske unije. Aktuelna vlast mora da se odredi po ovom pitanju, jer ovo nije većinski stav Srbije. Mi ovde Dveri kao porodičan pokret koji već dugo godina priča o zaštiti porodice, o jačanju naše demografije u vremenu kada je bela kuga katastrofalna u Srbiji. Mi danas ovde se bavimo nekim minornim stvarima, a opet treba naglasiti da se sav, da se budžet, javni budžet Srbije, i to je neka cifra od 40 miliona evra. Nemojte to govoriti, to nije tačno. Dajte da vam pročitamo finansiranju parade. Samo da vam nešto, samo da završim. To je netočno. Ogromna sredstva se koriste iz javnog budžeta Republike Srbije za gej paradu. Policija je jedina stvar koja košta. Čija su to sredstva? A to košta zbog mržnje. Mržnja košta. Znači da nema ljudi instruisanih da napadaju LGBT populacije na ulici, policije ne bi trebalo toliko. Znači, mržnja košta. Sve što se tiče finansiranja Pride-a je dobijeno na konkursima i korporativni sponzori postoje. Sve o finansiranju Pride-a biće izloženi na sajtu Euro Pride-a kada se manifestacija završi. Imat ćete kompletan uvid u to. Što se sad o to... Dobit ćete, pa to je u procesu. Što se sad da vidimo koliko košta i troškovi angažovanja policije. Nemojte govoriti o 40 miliona brojnim vašim sagovornicima iz Dveri. Su ljudi, ja nisam pripadnik... A i da je milion evra u pitanju, da li građani žele da izvoje svoj novac... Ne možete govoriti, niste rekli minornim stvarima se bavimo, ne možete se reći da se bavimo minornim stvarima. Koji procenat ljudi u ovoj zemlji su pripadnici LGBT populacije, to nije minorno. Ljudska prava nisu minorna stvar. I drugo, ono što na čemu Dveri insistiraju od kad postoje, jer je zapravo, ja mislim da Dveri treba da budu i zahvalne na neki način LGBT populacije, bez njih oni bi izgubili temu, glavnu svoju temu na kojoj predobijaju glasače, je jedna vrlo važna sintagma koju gospodin koristi, promocija homoseksualizma. Homoseksualizam se ne može promovisati. Ne možete vi postati homoseksualac, to se ili rodite i budete to, ili kako se zove, vi to niste, rođeni ste kao straight osoba. Ne može se to, nije to modna revija, pa sad kao neki ljudi šetaju ovim ulicama, kao ja vidim, sviđa mi se ovaj džemper, to ću ja da nosim, pa kao to je promocija. Ne postoji promocija homoseksualizma. Da vam nešto kažem, što se tiče ovakvog stava, znači Dveri nemaju želju da ulaze u privatnost bilo čije, da ulaze u bilo čije spavaće sobe. Jednostavno, mi kao ljudi koji se zalažemo za porodične vrednosti, za iskorjenjivanje bele kuge, znači nama agenda borbe protiv homoseksualizma nije uopšte primarna, politička agenda. Mi ovdje samo želimo da zaštitimo tradicionalne porodične vrednosti zato što je to stav većine naroda u Srbiji. Preko 90% ljudi se protivi gej paradi. I opet ponavljam, zašto aktualna vlast ne raspiše referendum da vidimo kakav je stav i da li ljudi žele da izdvajaju svoje sredstva za gej paradu, nevezano da li je to 40 miliona evra ili je milion evra. Dobro, bar smo došli do toga da nije 40. Znači, ova gej parada i ceo taj kontekst koji se nameće, znači to je evropski i NATO koncept, se ne završava samo sa Europride-om. Oni su i tražili 2018. godine, ja sam bio narodni poslanik i video sam agendu njihovu, oni žele da se donese zakon istopolnim zajednicama, koji je 2020. godine... I tome se protivite? Naravno se protivimo tome. Koji je Viktor Orban donao da je zabranjen, donao zakon o zabrani menjanja pola, o zabrani usvajanja dece od strane
gej brakova. I šta će da se desi ako ih usvojem? Znači, ulazak u škole, imate danas knjižare gde se promoviše deci koje nemaju osjećaj. Ne promoviše se, pa mora da kupi slikovnicu. Neki dečak se osjeća da je zaljubljen u dečak. Zašto da ne može da pročita? Ne znam, poštujem, niste. Samo da ispričam svoju priču. Vi ste redak pristojan predstavnik svoje stranke, ali kada štitite svoju tradicionalnu porodicu od bele kuge i kada hoćete da pomognete, ja smatram da je tradicionalna porodica u krizi. Ali nemaju LGBT ništa veze s tim. Pogledajte ovo. Da li ste ikada izašli? Ja sam uzeo samo podatke. Vratit ćete se. Samo dozvolite mi 30 sekundi. Samo 30 sekundi. Hoću da kažem gospodinu, jer je čovjek s kojim se može razgovarati. Izašta je Autonomnog ženskog centra o femicidu u Srbiji. Znači, tri žene, 26-35 godina, do 35 godina ubijene u Srbiji. Dve starosti 36-45, tri starosti 46-55, dve starosti 56-65, dve 65. To je do 1. juna 12 žena je ubijeno u porodičnom nasilju u Srbiji. Znači, jeste u krizi. Je tradicionalna porodica. Počinioci ubistava žena su u tri slučaja suprug, u četiri slučaja partner, u tri slučaja bivši partner, u jednom slučaju svekar, u jednom slučaju sin. Pomoći tradicionalnoj porodici, i tu završavam dajem gospodinu, je obezbediti dobre uslove da se ljudi motivišu da imaju potomke, da znaju da će moći da ih školuju, izvedu na pravi put, da naprave ljude od njih, kako se to narodski i tradicionalno kaže, zatim da, kako se im stvore dobre uslove za život, da i budu harmonični porodični odnosi, a ne odnosi punih nasilja. Vi ste novinar, vi znate, u svim ovim dnevnim novinama može da za nedostaje političkih dešavanja, možda zafali estrade, ali mi smo u zemlji koje crne hronike uvek ima. Jasno. E, samo trenutak, gospodine Kostiću, evo samo da se osvrnemo, malo vremena još imamo, pa ne mogu da propustim ovu temu. Dajte samo ove mladike. Evo, baš upravo sam o tome tela. Episkop Nikanor izazvao skandal, evo pišu o tome koje je Večernje novosti, Blic na naslovnim stranama, zove na oružje protiv gejeva, a na Twitteru se piše da je vladika Nikanor simpatizer Dveri. Da vam nešto kaže, veliki broj pripadnika Srpske pravoslavne crkve, klira Srpske pravoslavne crkve, sveštenika i episkupa su simpatizari Srpskog pokreta Dveri. To nije nikakva tajna, zato što Dveri danas na političkoj sceni jedini zastupaju porodične tradicionalnih vrednosti koje su u skladu sa programom ili verskim uverenjem svih ljudi koji su članovi Srpske pravoslavne crkve. Znači, ja lično sam pristalica reči Patrijarha Pavla, da mi danas u javnom tom diskursu moramo da koristimo blage reči, a čvrste dokaze. Tako da smo imali pre jedno 15-20 dana izjavu episkopa Fotija Zvoničko-Tuzlanskom, koji je u jednom jakom, lepom, miroljubivom tonu, punom ljubavi, rekao zbog čega ova parada treba da se otkaže i zbog čega ta parada ne donosi nikakvu dobrobit srpskom narodu. Ovaj stav vladike Nikanora se može isto staviti u jedan kontekst jednog pravoslavnog termina koji se koristi već duži niz godina, to je taj pravedni gnev. Znači, ljudima koji imaju porodicu, ja lično koji imam tri maloletna sina i kome smeta ta promocija homoseksualizma na javnom servisu, u medijima, u filmovima, jednostavno čovjek više nije mogao da istrpi, on je tako odreagovao kako je reagovao. Ja kažem opet, ja bi to na mnogo lepši i mirni način rekao, ali u svakom slučaju Dveri nikad nisu za nasilje. Dveri ne žele da diskriminišu bilo koju seksualnu orijentaciju, ali opet ono što ponavljam, ne želimo da se to nameće našoj deci. I to je jedini razlog našeg političkog aktivizma na tu temu, jer smo svesni da nas mediji uglavnom stavljaju u kontekst jednog ekstremizma, kako mi nekome želimo zlo, kako širimo neku mržnju, što uopšte nije tačno. Evo samo da vidimo šta su rekli naši gledalci. Mi smo pitali i vas, poštovani gledalci, da li Euro Pride u septembru treba da se održi ili ne. Evo kako ste vi glasili, ja onda samo kratko. Naravno, znamo kako su. Da je reklo 8% gledalaca da treba da se održi. Znači, reklo je 8%, a 92% gledalaca reklo da ne treba. Gospodine, vi se bavite politikom u 21. veku, ne možete da kažete to je to. Morate da zadatak većine je da štiti manjinu, to je suština demokratije. Ne možete, pa nije ovo pleme. U vašim gej klubovima, u vašim spavaćim sobama možete da radite šta želite. A vi se ljubite na ulici. Ali otvoreno promocija homoseksualizma u javnom prostoru neće proći. Samo da vam nešto kažem. Imate izjavu gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića koji neće da učestvuje u tome. Ne mora da učestvuje, nije neophodan. Uopšte, ja hoću samo da pročitam šta je vladika Nikanor
Nikanor, rekao Ani Brnabić. Hoćemo li dozvoliti da slušamo onu koja je za sve oskrnavila u našoj zemlji? Neću ime da je spomenem. Ona koja je dozvolila da brat bude otac njenog sina. Hoćemo li to dozvoliti? Ona nije naše vere i našeg porekla. Znači, nisi naše vere, nisi našeg porekla, ti nema šta tražiš u ovoj zemlji. Da mi daju oružje i šao bih da pucam. To nije gnev pravednika. To nije gnev, to nije izjava sveštenog lica, pošto mi svi ovde i verujući i neverujući, ukoliko smo minimalno obrazovani, znamo šta je hrišćanstvo. Hrišćanstvo nije terorizam. Hrišćanstvo nije traženje puške. Hrišćanstvo nije da on kaže onako osiono i prostački čija su to deca. Gospodine Nikoliću, gospodine Kostiću, hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Nažalost, da li bi mogao jednu rečenicu vremena, samo da kažem? Jednu rečenicu možete, Srpski pravit ćemo se još veri, ovom temu. Srpski pokret veri se do formiranja vlade i pre ovog Europrajda sprema da izađe u javnost sa predlozima izmena zakona. Zakon o informisanju, članovi 77 i 78, deklaraciju o zabrani promocije homoseksualizma i zaštiti dece od negativnog uticaja, i to će biti naš politički iskorak ka tome i pritisak na vladu da se ova manifestacija odloži. A imamo vremena, do septembra još vidimo ćemo se pričati. Na Prajdu 17. Na Euro Prajdu, 15.000 stranaca dolazi u Beograd, sjajna stvar za našu privredu. Dođite na Prajd. Ima izaći. To ćemo videti, i to je to. Da li će se Hvala održat će se. Hvala jednom i drugom, a mi nastavljamo dalje.